konceptom gde će ti mladi izvođači pevati hitove velikih zvezda koji su stariji od vas. Na naše veliko zadovoljstvo. Tako je, neki će biti u publici, tako da li će biti treme i koji si ti izvođači izabrala, koje si numere odabrala? Da, ja mislim da sam ja poznata po tome da sam tremaraš u prvih 5 minuta, dok ja ne probijem taj led. Već kada izađem i kada sam svesna gde sam, već me to brzo prođe, tako da bit će prisutna trema, naravno to je neka pozitivna koja uvek treba da bude prisutna. A što se pesama tiče, trudila sam se da stvarno izaberem 3 naše najveće dive narodne muzike, Vesna Zmijanac, Dragana Mirković i Zorica Brunslik. Verovatno kad ih budem videla neće mi biti svejedno da otpevam njihove pesme, ali negde mislim da i ja sutra kad bi se našla u tim nekim prvim redovima za 30 godina i kada bi slušala neke nove klince kako pevaju moje pesme, sigurno da bih uživala u tome i da bih bila presrećna i to je stvar onako, mislim, zadovoljstvo i nama i njima. Misliš da će biti suza, s obzirom na to da sam malo pre pričala sa Jelenom Kosto, kaže da nije isključeno? Sigurno da nije isključeno, sigurno da će to biti jedno jako emotivno veče, obzirom da ćemo naravno pevati, neki će pevati pesme onih pevača koji nažalost nisu među nama, tako da sigurno će biti te neke emocije, ali što se kaže sve to u sklopu i našeg posla i života generalno svih nas, tako da i ako je razlog, to ajde da kažem da su to suze radosnice možda. Da li si možda ispratila pesmu za Euroviziju? Nažalost nisam, malo pre su me pitali, bila sam na nekom rođendanu, ali večeras ću pratiti. Ali imaš možda nekog favorita, ako si čula neke pesme? Pa imam, ali smem ja da pričam o tome uopšte. Mislim, ajde da sačekamo da prođe i ovo veče, da se onako sve, da malo se postavi to na svoje noge, pa da onda vidimo šta je. A da li si čula pesmu Maje Nikolić, to moramo da pitam? Pa čula sam, naravno, čula sam. Mislim, Maja, kao i uvek u svom fazonu, Maja je blesava, pozitivno blesava, tako da nemam ništa da kažem. A jel bi se ti možda prijavila na to takmičenje? Pa svakako. Mislim da je svima nama negde pevačima to bi jedan veliki uspeh i zašto da ne. Možda kada bih stvarno imala neku pesmu za Euroviziju, jer prosto smatram da je pesma za Euroviziju nekako se čuje i nekako je malo drugačija, tako da sigurno bi se prijavila, zašto da ne. Znači, malo pre si nabrojala 3 imena, Draganu, te pesme koje si izabrala. Tanja Savić je izjavila jednom prilikom kada je bila mlada da je snimala svoj glas preko Draganine trake, da se divila u tom glasu. Da li si ti to radila sa nekim pevačima? Da li si ponašala? Pa jesam i uglavnom je to bila Ceca i Dragana i Indira. To su moje 3 omiljene. I negdje i često kažu ljudi da moj glas u nekim momentima podsjeti na Draganu Mirković. Tako da, naravno, svi smo mi to radili. Mislim, i dan danas pa pustiš na telefonu pesmu i pevaš preko te pesme, tako da to je normalno. Si imitirala nekoga i da li znaš nekoga da imitiraš? Imitirala sam Jelenu Karleušu. A možemo da čujemo? Da. Pa mislim, što da čujete, imitirala sam i kad sam bila mala, mislim, kad sam baš bila dete. To je bila neka porodična slavlja? To je bilo, kada odem u selo, moja baba je meni od malena davala tu snagu da uspem u ovom poslu, jer je videla u meni i potencijal i želju, prosto i volju. I imala sam neku maminu plavu periku i onda bi se ja obukla u neke štikle mamine i tako, okupila bih tamo komšiluk u selu i stala bi na neku terasu i krenula bi da imitiram Jelenu Karleušu, jer sam... Ne sjećam se. Mislim, stvarno se ne sjećam, jer sam zaista bila baš dete, možda sam imala 5-6 godina, ali znam da je bilo svima zanimljivo i da sam uvek tako voljela da postrojavam komšiluk, da me slušaju kako ja, pevam. Si naplaćivala karte? Nažalost nisam, ali trebala sam. Ali sad si počela, trebala si shvatila da Pa da, mislim normalno. A reci mi, kako bi reagovala da se tebi ugase društvene mreže? Da li bi ti to prijalo ili bi ti ipak teško palo? Iskreno prijelo bi mi zato što mene i sada društvene mreže jako mi onako zadaju glavobolja, ajde tako da kažem, jer nisam tip koji se slika, nisam tip koji nešto preterano izbacuje fotografije, a prosto je za ovaj posao to negde i bitno, zašto ja stvarno nekako nemam trenutno ni živaca, možda ni vremena da ja sad idem da se slikam, da ja tražim poze, znaš, ne može jedna slika, mora 200, pa da se od 200 izabere 5 najboljih, pa onda to da središ, tako da mene to tako nešto umara u poslednje vreme i možda bi mi prijalo da me na kratko ugase, ali verovatno bi mi posle mesec dana već... Na TikToku jesam. I moram da kažem da je to mi i vodi jedan momak koji se naravno trudi oko toga i prosto čovjek zna. Ja samo sam tu da aminujem, da odobrim ili da ne odobrim, tako da ni time se nešto posebno ne bavim sama, ali dobro, eto. I to će se promeniti jednog dana.
Sad trenutno, mislim, malo sam i oko ćerke i oko novih pesama, pa negde mislim da su te društvene mreže možda nebitne, ali ipak na kraju ispadne da su bitne. Imamo primere tvoje koleginice, ali tu je rad postao. Njen muž ne voli da se slika, nikad ga nismo videli. Gobeljić takođe nešto baš i ne voli da pozira. A ne vole muževi. Kako ti svog navedeš? A ne voli ni moji. Ne voli nikako, to je drama svaki put, ali nekako, eto. Pa mislim, poslednji put ste ga videli na svadbi, tad je morao, što se kaže. Sad, pa ne znam, eto, ponekad se tako potrefi da prosto krenemo na neko zajedničko slavlje, gde bude novinara, pa onda ga uhvatite. Ali inače ovako da mi kao dogovorimo neku emisiju, nema ništa od toga. Tako da, pa mislim, prosto se čovjek bavi tim nekim poslom gde njemu i nije bitno da se pojavljuje i ne vole da se slikaju, nekako se, cijel život su tako naučeni, nešto se kriju iz ne znam kog razloga, ali dobro, eto. Da li je to dobro uopšte? Po mom mišljenju jeste. Jeste i bolje da on ne bude nešto medijski eksponiran, jer mislim da to samo donese onako neku... Da li je bio neki moment kada ti je teško palo to slikanje, novinari, da si ih možda, nisi bila raspoložena? Pa naravno da je bilo je skoro jedna emisija gde mi je onako bio, taj dan mi je bio onako baš nešto težak, neki privatne neke stvari, možda mi padne teško, ali nekako mislim da svi mi se bavimo ovim poslom i moramo da budemo profesionalci kao i vi, tako da nekako sama izbrojim do 10 u svojoj glavi i shvatim gde sam i izbrojim, kažem, do 10. Nekako glumiš sreću pred kamerama? Pa normalno. A normalno ne, što bi lagala. Evo, trenutno sad. Šalim se, danas sam stvarno raspoložena. Danas sam ustala jako raspoložena, tako da danas mi je dobar dan. Ali dešava se, mislim da svi mi nekad negde glumimo sreću, jer prosto nekad mora da se ta sreća odglumi, jer i mislim da je meni u opisu posla nije da ja budem namrštena, namrgođena i da ja sad, mislim da se to negde ne oprašta. Ljudski, ali ne oprašta se u našem poslu. Prosto, eto, tako sam nekako naučila sebe i to je neka moja profesionalnost, da ja bukvalno kada izađem na binu, reći ću vam prosto, koga briga kada ja izađem na binu, ako je on kupio kartu i ako je on došao da se provede na mom nastupu, koga briga da li je meni danas loš dan, da li sam ja u PMS-u, da li sam se ja posvađala sa mamom, tatom, da li meni dete plakalo, njih to ne zanima. Oni samo kažu, ništa specijalno, ako ti nije dan. Zato se trudim da uvek dam sve od sebe, da izađem sa osmehom na tu binu i prosto je to moj posao, ja sam tu zbog toga da uveselim taj narod, eto, mislim šta drugo da kažeš, to je prirodno. Čekaj, Peđa ima pitanje. Mene zanima za kraj, da li je Deki Kostić napisao Caku Paku 2? Jeste i napisao ga je Braja, zapravo on je radio muziku i melodiju i aranžman i moram da kažem da ne znam šta je od čega bolje. Znači ja kada sam čula pesmu ja sam rekla da li si ikada napravio ovako dobar aranžman, tako da stvarno nešto. Moram da kažem, ja nikad to ne govorim, ali moram da kažem da je drugačije, jer stvarno je drugačije, muzika je stvarno drugačija od onoga na što smo danas negde navikli, totalno drugačija od Cakum Pakuma i nadam se da će vam se svideti, šta drugo da kažem. Malo sam skeptična jer je drugačija, ali vidim da mi ljudi kažu da je stvarno dobra i da ulazi u glavu, tako da ajde vidjet ćemo. Uskoro izlazi. Čuno pitanje, kad smo kod Cakum Pakom videli smo i nastup sa blizancima konačno. Sjajno je ispalo, sjajni momci, jako sam srećna što smo uspeli uopšte da se uskladimo, da pogodimo taj datum i da je njima odgovara i meni, da budemo tu prosto u našoj prestonici, tako da lepo je sve to prošlo, nadam se da ćemo ponovo negde ponoviti taj nastup. Hvala ti mnogo.